Bez pojedinih kućnih uređaja i aparata verovatno ne možemo da zamislimo svakodnevni život. Mašina za veš koja je nekada trajala više od 20 godina, danas radi samo 5. Frižideri i šporeti oko 7 godina, pegla 4. Mikseri i fenovi za kosu zbog svoje pristupačne cene kada se pokvare više se ni ne odnose na popravku. Kupio sam šporet. Prethodni šporet koliko vam je trajao? Sad će, da vam budem iskren, znači 73. godine sam ga kupio i to je bio Milan Blagojević, Smederevo. Do sad se nije kvarilo, nemoj molim te. Ja sam imala mašinu za pranje veša, kupljena 74. godine kad mi se stariji sin rodio. I otprilike je prošlo 40 godina i ona je bila u ispravnom stanju. Dok traje garancija, kupci su bezbrižni jer ne snose troškove popravki. Kada garancija istekne, uređaj se nosi kod majstora. Svaki proizvođač ima u garantnom listu napisano koliko, ne piše koliki je vek trajanja, nego koliko godina delove može da nabavlja. Otprilike to nekih 7 godina, to i to je to. Mislim, što se tiče proizvođača, da će imati delove za to. Znači, sad otprilike to je 7 godina, ali bude to i malo jače. I zavisi sve od kvarova, da li su isplativi, neisplativi i to je to. Do pojedinih delova teško se dolazi i njihova zamena može koštati dosta. Zato kupujemo nov uređaj koji će opet trajati par godina. Ako se već neki aparat mora pokvariti, nadajmo se da će se to dogoditi u garantnom roku.